Iza što da? Ja sve što imam u životu, dugujem to ženi. Vaša priča ta, da ti kažeš, kad je Mića danas rekao, a to izgleda tako, kao što su me jednom pitali da li sam ljubomoran Nikolu, kada sam ti rekao da te stvari ne radiš, kažeš da ovo pravo. Ja te sad pitam, jesam li ti ikad pipio 15 cm, 20, a ti si, znači nisi kojanjuš. Od sise, dupeta, pičke, kad sam te zagledao, sam ti ljubite, brat, svaki put. Jesam li ti ikad mumu u životu? Jesam ti kad išta ružno, samo da ljubim, samo da završim. Ja sam tebi prišao i rekao, nemoj te stvari da radiš. Tvoje prilaženje, spominjanje Janjuša i ta priča kako ste se vi negdje ovo ono, to je isto providna priča, da ne postoji ova žena pored nje, ti bi jako bila bliska s njim, to s tobom nema veze, s tobom nareže čaju, da bi ovog ovdje čovjeka na neki način uzdrmala, zato što je on blizak s njim. Oh, te jebo, Ivalica. Janjo, samo se podruga. Jedna djevojka da... Ja sam čovjek koji je jako dobro, Milane, molim te, procenio neke stvari. Ja sam ti prišao ljudski, s ljudske strane. Sve si mogla da kažeš. Ali nisam pokvaran. Ja vam govorim ljudski. Ja kad sam vas gledao, Ana kad je rekao da uđeš, ja sam rekao uđi, svi uđe, rekao uđi, pa to nije to da sprve se. Ja posle ovog ljudi dobro imam ništa. Ništa. I ti mogu ikad ništa imati. Mogu voziti umjesto Miće Fiću, umjesto Kiće Diću. A nisam se začuo. Ja ne znam drugo. Ja kad vidiš na bilo, vidim se svi živi smijel. To što ja uzmem mitrovom pivom, popali me mera. Nema veze s vama. I nema veze to što je... Oću, a Lukovcu. A jedna kumre pa me sanari u Šivanovcima. Sva ta priča koja se meni imputira, da sam ja, nemoj ti pričati da ne bude tako. Ne, deco, nemojte vi raditi da ne bude tako. Ja ako uzmem te tejca i izrokam neko, druže, nije krivo će vidac. Jasno, ti. Mene pomnima ne mažite, ni za šta. Rekao sam ti, nemoj da mi se obraćaš, slobodno ne moraš da zatvaraš prozor, ja ću ustati danas dva puta, ću ga zatvojiti. Ja šta sam imao s tobom? Ja sam imao sa svojim detetom. Sram te bilo. Gdje ovaj Filip? Još nešto. Filip je dečko, nemoj sad ću priče izinje. Filip je momak, izašao i rekao šta ima. Znači, krivo mi je, do jaja mi je krivo. Filip je dečko došao i rekao, ja sam stav. To je to. On je dečko, rekao šta ima. Ti, ako nećeš da kažeš šta ima, o nemoj meni! Šta sam ja bre? Šta sam ti ja uradio? Što ja? Gdje si mene probrao? Prije neku večer te povezu sa Filipom. Ti pred ovim ljudima kažeš, evo Milja. I bre Milja. Ja sam, nisam ja lažni moralista. Jebavao sam ja, druže, svašta. Nemoj meni tu priču da imputirate. Ako već nisam, onda nemojte. Jesam iritantan. Sve što jesam, ja vas molim da mi kažem. A što nisam, nemoj da mi neko govori. Znači, to ne možete od mene da pravi. Znači, ja sam čovjek koji je spreman... Morite, nema. Ja sam čovjek koji je svašta u životu uradio. Svašta. I gore stvari od toga. Stajao sam i vezan bio i šamaran i vođen i saslušavan. I stajao sam kao Haile Gebrselasije i trpio svoje. Poginuću kad mi, da mi kaže prešao si bar zebre ako nisam. Ja sam pravedan čovjek. Nisam možda, možda sigurno sam neprijatan jer i tam sam pravedan. Na meni se ničija koplja lomiti neće. To zapamtite. Ja sam ti prišao kao brat. Svako je ovoj ženi ovdje. Možda sam je uvrijedio na neki drugi način. Na taj način ne. Od mene to da pravi niko ne može. A vi svoje nemorale i svoje kvazi veze narušavate moj život, pravi, pravu vezu, da bi svoje sakrili, nećete, sigurno. Znači, ne ogradu, nebo ću preskočiti. Ja kaznu platiti neću. Skuplja ćete da platite, da pucam. Zapamtite, pa nek ja robijam. Jer je čas da budem u zabeli, ko čovjek ne vode ko govno. Nemojte da me zajebavate što se tiče iz tih stvari više. Znači, nikakva sa vama nije u pitanju.
Nikako podjebavanje nije u pitanju. Svoje bezobrazluke, svoja ustrana govna. Ako si se druže namazao govnima, pa te ja pospem ako ladnom vodom i pokušam da te operem. Ne možeš ti reći, druže, vidi kako si me razmazao. Nisam te razmazao, sam si se namazao. Nisam te ja razmazao. Sami ste se namazali. Znači, ne možete da govorite sam ja vama kriv za to. Ti si rekao, tvoja teška reč. Ja sam tešak kao čovjek, a nije moja teška reč ako ja kažem ono što sam vidio. A ja budem još čovjek i danas dođem i kažem ti, Kristina, pola kuće to govori. Ako ti znači onaj međed tamo i tu priču koju pričaš, nemoj ti mene ovdje pre 30 ljudi, reci naglas, reci naglas. Evo ti naglas, eto ti naglas, nemoj mi se obraćati. Šta će radite, kao što radite, rekao sam, nikog više ovdje, a mi sam rekao, kažu puno neću. Imaš neke kurac. Voli je kurac. Kaže, hoću da se grli. A ti bi da se grliš, kad ja kažem, nemoj zbog Boga, hoćeš da me... Molim. Znaš, ja samo svoj problem. Što je davo bilo kakve savjeće. Šta je bilo? To je problem što je davo bilo kakve savjeće. Šta te kurac voli kurac? Ja sam dao savjet njoj. Njoj. S materom pričom. To su ljudi koji meni znači. Često mi meni jutro rekao, svaka ti znaš da argument kad sam rekao da je Sanja moja. Ja sad u druže ne znam, dok sedi pored Jovane, ona je moja, jer je Jovana moja. Bravo. Ja bih čovaka sto puta jebao ko konja da mi ovaj nije rekao nemoj, jer je moj. Tako je. Ti, koliko god bio govno prema meni, ja prema tebi, ja rajmo se poštujem. I ja i ti smo pod istom kurcom rođeni i nikad ti ne bih rekao neke stvari koje bih rekao nekim drugim ljudima. To je istina. Kako god ja bio, ja imam poštovanje, ja sam častan čovjek. Možda kažu za meni da sam ovo i da sam ono. Ja nisam pička. Sve što sam uradio, ja ću prihvatiti. Nosio sam ljudima. Ja sam kao konj, druže, veruj mi. Ne mogu da iznesem, pola zadruge mogu da iznesem. Sve krka će da vas ponesem. I moralno, i fizički, i emotivno, i sve. Ali me nerviraju stvari. Kad se imputira. Ljudi opale po 40 godina robije zbog ovakvih stvari. Ljudi izgube brakove, živote, djece. Tako je, prijatelje, sve! Ali ti si bio sanjao svaki dan, ne? Kako si danas to tek doznao? To se hodne ranije na jednika. Saznao sam to danas, jer je to ona izgovorila! Ne, ona je to pod... Video si danas šta je bilo, ne. To je danas izgovorila!